Relaks za kosu, samo ovde, nema ga nigde drugo. Možda ste tokom zime mogle da se kamuflirate garderobom, ali poslednji je trenutak da doterate svoju figuru za toplije dane i sve te oskudne odevne kombinacije. Ne očajavajte, nije još sve izgubljeno. Dame koje imaju u opisu posla da izgledaju perfektno, nam otkrivaju trikove za sakrivanje celulita. Ja nemam celulit. Da, ja nemam celulit. Hvala Bogu, nemam problema sa tim. Nemam baš toliko celulita, ajde. Možda se ponekad pojavi, ali jako malo. Dobro, evo, verujemo vam na reč. Ali sigurno ste čule od neke koleginice, drugarice, komšinice, kako one kriju celulit. Čula sam za sprej za kosu i mreža za čar. Jednom sam i kad sam radila neku reviju, prvi i poslednji put u životu kupaćih kostima, zapravo stavili lak za kosu na bedra. Da. To uglavnom rade i svetske zvezde kad izađe na reviju i na podijum, one se uglavnom namažu, onako naprskaju tim lakom za kosu i to kao valjda stegne nogu. Za razliku od naših diva, svetske ne kriju svoje cake. Pa tako Jennifer Lopez i Beyoncé, dame poznate po pozamašnim zadnjicama, na koncertima nećete videti bez mrežastih čarapa. Osim što imaju push-up efekat, one efikasno kamufliraju tu ružnu narandžinu koru. Naše dame tvrde da više vole da rade na prevenciji. Ja se ne pripremam pre događaja. Ja sam od 6. godine u treningu zato što sam išla na balet i završila sam baletsku školu. Ja volim masaže i tako se ja borim sa tim. Ni masaže, ni treninze, ako se loše hranite, ako jedete hranu puno aditiva, šećera, belog brašna, nema šanse da nemate celulit. Naravno, ima i oni koji jednostavno ne žele da kriju bilo šta. Ja kada sam bila deblja, 15-20 kg, ni to nisam krila. Sad kada sam smršala, nemam potrebe da krijem. Ja kad dođem na nastup, ja se vidim odavde na dolaze, tako da ovo ostalo može da bude kako god. Ako ove poznate dame ne brine previše kako izgledaju, zašto bismo se mi, obične smrtnice, stresirale? Uostalom, jedan od uzroka celulita je i stres. Zamondo TV, Marija Atanasković.